loučení je bolestné. Shledají se za rok. A shledají se ještě vůbec. I mi smo optimista i nadamo se optimisti i nadamo se da će da ćemo moći ponovo da živimo i narod naš da se vrati ovdje novim prostorima. Jer ovo je naša zemlja, naša država, nadamo se. I ja ne vidim Srbina koji sme potpisati da Kosovo pripadne drugoj državi. Teško, nikakve pomoći nemamo nikoga. Niti od Srbije, niti od umnika, niti od nikoga. Prepušteni smo sami sebi. Je li to civilizacija? Fadiljođe je rekao sam da su to varvari za svoj narod, ja ništa ne kažem. A vi sami zaključite kakvi su. Mi ne tražimo ni stopu koja nam ne pripada, ni zrno peska koje nije naše. Ali nemojte ni zrno peska da nam uzme neko. Vi možete da nam otmete sve, šta god, vi ste moćni. Sad možete da uradite šta god želite. Do godine to možda bude nezavisno. Možete da radite laše šta ćete da radite. Ali mi ne moramo s tim da se saglasimo. Ako nam otmete, od sada za 100 godina, za 200 godina imamo legitimno pravo da vratimo to. Moje pravnuče ima pravo da vratimo. Ali ako se složimo sad i ako vam mi potpišemo, nemamo pravo nikad više.